Zaista, ja kažem, moram da kažem da mi je čast i zadovoljstvo što sam danas ovde sa ovom divnom decom, što ih bodrim. Juče sam trčala prvenstvo Srbije gde sam pobedila u krosu i kada sam čula da se organizuje danas takmičenje, nisam mogla da ne dođem, a da ne ispratim ovako buduće šampione, jer zaista ja sam nekako emotivno vezana za ovaj uzrast, jer tako sam i ja počinjala sa ovim kros takmičenjima. I evo, stigla sam i do te evropske medalje i do maratona, znači sa 300 metara sam stigla do 42 kilometra, tako da bi poželjela i ovoj deci danas koja se takmiče da izrastaju u prave šampione i volila bi ja da ih treniram. Sjajno. A reci mi samo još jednu stvar. Šta bi ti poručila deci koja ne treniraju? Pa svakako, sport je jedno nešto najlepše što može da se, da se desi. Kroz sport deca se usavršavaju i izbacuju tu neku negativnu energiju, potroše to svoje slobodno vreme, a hvala Bogu sad je sport toliko zdrav i toliko imamo, Srbija ima toliko uspešnih sportista koji nas promovišu i na olimpijskim, evropskim, svjetskim prvenstvima. I ja mislim, i deca koja i ne trenira, ja bi da svako ima svoju šansu, jer i antitalenti mogu da postanu šampioni.